Maja Marinković i Mila Njaković Čorba izabrani su za potrčke ove nedelje, te će njih dvoje boraviti sami u izolaciji. U toku kratke pauze za vreme nedeljnog pretresa, Maja i Čorba su završili sami na krevetu, gde su proćaskali u susretu u Smederevu. Ja tebe nisam zvao, bitno je da se samo lepo izraziš, ponavlja je Čorba. Jel to razlog da kažeš da si me jebao pijan i bez emocija? Pitala je Maja. Pa jeste, jer je to istina, rekao je Čorba. Što si se onda dopisivao sa mnom? Ja sam zaslužila da me ti ovako ponižavaš, upitala ga je Maja. Što sam ja tebe ponizio? Rekao sam da ja to nikada ne bih uradio da nisam bio pijan. Nikad, rekao je Čorba. Veruj mi da ja nisam kriva, da se ti tako ophodiš prema meni. Čuli smo se i posle toga. Screenshotovala sam te poruke jer si ti počeo da ih brišeš, rekla je Maja. Ja ti samo kažem, napravio sam grešku i sranje i ne želim da se pričaju laži, rekao je Čorba. Van tog seksa ja tebe gotivim i znam da i ti mene gotiviš. Hoću da znaš da ja nisam tvoj neprijatelj. Čak mi je i žao što sam to ispričala, rekla je Maja. Super što si ispričala, jer hoću da stavim tačke na neke stvari. Kažem ti da sam pogrešio, a ti si pričala laži. Ti i ja nismo imali kontakt. Jesmo, jednom kada te je zvao Bora. Jedini kada smo se čuli je kada sam te zvao i pitao kako ti se zovu nove sise, rekao je Čorba. Jeste, pa cice, rekla je Maja.